eto, pomogli su nam neki ljudi da se spasimo jer su nam rekli da moramo iseliti. I onda su nam oni pomogli da izađemo dok smo mogli gore do avuta. Kako se sve desilo? Da li ste te noći spavali? Je li vas probudilo? Spavala sam te noći, ustala između 1-2, ja sam mislila da grmi. Kad sam na prozor izašla, sam vidjela da je haos van. Onda sam probudila brata. I onda smo ustali, nismo više spavali, bili u pripravnosti. Da li je vaša kuća u potpunosti srušena? Ne znamo ništa, Boga, još nismo dole ni išli. Je li nemate snage uopšte da odete? Nemam još snage, mogu. Koja vam je slika onako ostala pred očima koju ćete pamtiti? Šta vam je bio najteži moment? Kad sam to vidjela i kad sam morala iseliti svoje kuće. Da li ste nekoga možda izgubili? Nisam nikoga izgubila od svoje familije. A od komšija? Jesu. Sada ste smješteni u domu za stara iznemogna lica. Dokad ostajete tu? Ne znamo ništa dok ne kako ili šta ne. Imate li uopšte hranu, potrepštine? Imamo, hvala Bog, sve nama ništa ne fali, kao da smo kući. Sve imamo. Sve, samo što ti kuća fali. Gdje je vaš brat? Gore na spratu sa malom je ostalo. Kako se on osjeća? Teško, nije on naviko ovo. Govori li stop, non stop iću, ja dole, ja mu ne idem. Dakle, on želi da ide da vidi u kakvom stanju je da. Kuća. Da, ali ja mu ne dam da ide.